Anladım. Al, kom. Idem pa da vidim. A tako je. A Služba Rus. slušaj kod Ive što se dernjaju, majku ti poljubim. A stan tamo. Ugo da vam vidite onaj. Treći mikrofon. Nije uzo slušalicu, sad mogu, ali dobro, šta je tu? Nema čovjek paru, nema paru. Nema. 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 Ja, meni malo ovaj puca ovo, ali... Evo ga čitav. A to je do OBS. I ne znam zašto uvijek, kad upalim istovremeno na ovom kurcu trovu i na YouTube-u, meni koči objest nenormalno. Jebo sam ti mater. Jel ti radi? Ne radi. Radio je, sad ne gledam. Pa evo meni u crvenom, znači crveni se onako poštenski. Bog vas poljubi. A? Ma kup, ja nisi, čekaj, nisi kod Hajderu bacio. Yes. Nisi, alt h neće. Ne alt h, alt 1. A, ma kod mene na alt h. Hajde, iskupio koji traktor ti? Nisam, ne znam što da kupujem, da li uzem Rakovicu, da li uzem Rusa. Pa ne znam, kupi šta hoćeš. Nemam pojma, ajde šta bi ti vozio, ajde kaži. Ma, ja traktor, kup traktor da vozim traktor. A voliš ti ja kupujem za tebe isto. Pa ja daj. Pa imaš. Ajde, ja ću ti na Rusa, u početak. Ajde, ja ću 5 sanse, 5-3-3, malo ga. Malo ga, ferca, malo ga, standard. A ovaj Chromium je nekako ljepši. Dizajn, kabina, neću kabinu, ma možda i oču. Kačket. E, ljudi, ovo vam je novi, ovoga, IMT. Prednje... Šta si ove zajebo felge, brate mili, šta je ovo, kruti jebem. Ne znam ništa, samo ti to kupuj to stao i preskočiš sve što ne radi. A? Samo kupiš šta hoćeš i preskočiš sve što radi. Obrtometar stari, sedište, jebote koliko si sedišta stavio. Ne im film, šta si sjeba, ajde mili, čekaj, sad ću vratim vani. Čekaj, sa vidi tu si, sjebo si felne ove, di su, čekaj. Front, vidi ove, kakve su to, vidi. Čekaj. A what the fuck, što ti takve gume? Pa ne znam, evo, te, ja sad kupujem, ti si ubacio. Meni je bilo normalno, mora vidjeti. Znači, kupit ćemo mi ove tu. Šta svjetla, to je dobro sve. Svjetla žuta, bijela svjetla. U, nećemo crni, plavi. A plavi lijepo, pičku, ali ćemo sivi. Kao je stara boja. I design color, šta je to? A, auspuh. Taj ćemo crni. Tako, baj. Evo ga, ja sam u traktorčiću. Čekaj, šta mi je na mulju prebacilo, koji kurat? Pa neću gledat mulju, jebem ti lebat. A multiplayer igramo, da. Multiplayer. Jel se kupio moj Rus? Pa ne znam ja šta se kupilo, šta nije. Samo da ga ja sklonim sa... U što IMT kulja dim iz njega, bato moj. De vozi, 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 vozi. Aj kupi neki. Pa kupi nešto da idemo radit. A evo kombajn, treba da vršitbu radimo odmah. Dva kombajna, kuzmi ti jedan. Ja ćemo isti kombajn da početati, ćemo zmajaviš, neće? Pa kuzmi koji hoćeš. Ali ajde kupimo isti header, budu isti veličine zbog GPS. Što god uzmeš, ja vozim. Ajde, ću uzmem dva komada.
Znači, opa, vidi, vidi ga, mali, ova. Nam treba prije kolice za hedre. Pa šta će nam to, pa mi smo seljaci. Dobro. Ču, ču. Zašto sve dimi toliko, majku, ti jebem, dragu, mek, šta si ti radio? Jesno, nije, pa podešavanja smisla, nisam vidio to. Samo kako je kole, evo ide, ide, prijatelj, ajoj. E, si stavljao manual attaching? Nisam, bre. Nisi, rotacija, op, op, op. Op, u, čekaj. Gdje si tu van izlazi? Ovamo, ovamo, ovamo kod mene. Ajde, pratim. Ajde, a gdje gledi distraktor ostavio? Na pola puta. A normalno, nego, ajde, možda pored puta da stavim. Ne, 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 ne. Čelim koji će upravo, ajde, probaj dole lepi njive da radi. Broj 20 njiva, ona je pravo, pa levo, pa desno. Pravo, pa levo, pa desno. Ajde. Čekaj, rotacija, gdje se boji, ja bijem ti ovo. Kako će FPS? FPS, pa nemam pojma, 50, za 10. Ajde, zakucam, hvala Bogu, ja ne koristim reshade. Ja, to treba se naviknem na ovom volan da igram bokaštinje ovog što ima. Koja cijena 539, to morate vidjeti sa Maxom i sa Živićem. 533, IMT modding stranica na FB, javite se... Pa Jesse Kole, Jesse Cindro, evo me, vidi me, di sam, tu sam. Ej, aj me, čekaj, sad mi je zabolo, znači umro. Ulep te jebo. Ja stiso C da vozim iz kabine, ono, znači, mrtvo. Meni radi, normalno. Da ima novo, ma nema novo, ništa, evo, nakon sto... Gdje je sad? Čekaj, ne znam, nije, stani. Ajde, brate, vozi. Stani, ovdje nema ništa. Ne zapalče mi se kombaj, vidiš to dimi. Ajde, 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 ajde. A dimi moj. Preko koje stranice? Pa IMT modding, Dorian. Pazi, uzak prot, uzak. Gdje? Tu. Ma nije. Gdje sad, tu lijevo? Ja zgodom ozim da volaj jebem ti, ajde. Pa gdje me motaš, brate, izmota ga cijelog. Op, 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 čekaj. A što ima anšlag u pičku lijepe materine. Gdje, motaj na drugu stranu. Miriš... Trebalo bi ja njima preko puta da jebem ti malo. Ne u banderu, Mix, ne u banderu. Ali sredinu sam u vas, direkt. To sam ti moš. E, trebalo bi da je malo pšenica preko... Ne, nije to moš. Pa... Zašto njima jebem ti život? Jebem te! Koju njivu ideš ti? Ovo tu, ovo tu, ovo tu. Koju? Ovo lijevo sad. Ma koju lijevo jebem ti, sunce. Nije to naša njiva. Halo, ti vršiš njivo. Vršiš njivo od komšije, kruti polje. A što bre njivo? Ja, ti sa GPS-om? Sad ću probam. Ja to ne znam kak se to pali, jebote. Jebem ti, pa bolje bez GPS-a, krivo njiva, znaš kad će ga namestimo. Pa ajmo, evo, bez GPS-a, znači, laganica. Gdje je laganica? Evo, ide, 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 gle. Otvori mu dudu. Jebem ti šop, čekaj. Ajde, ajde. Kaki si šop, šta si u šopu radio, jebote? Oj, pa je blizu. Što ne radi meni ovo? Radi. Što ne radi meni ovo, čuj ga. Ide, ide, vidi kako mali vrši. Ja mislim da ću da prodam je ovog Rusa, izme ja lepo Rakovicu, neću da vozi Rusa. E, pa ja sam u... Dovezi Rakovicu, dovezi, dovezi. Ne mogu, moram da vozim kombin. Ajde ću dođem na kraj njive pa ću stanem s njim i da vozim prije kolica. Ajde, može i tako. E, ovaj put Hajder je dobar, kogod ga napravio na Alti J. Meni je bio na Alti H. A ovo je pravi samo od huba, ne znam što si ti koristio. Nemam ja pojma, ja sam skinio neki. Ja, za većinu moja e, sam... E, pozdravlja te Bane, Max. Pozdrav Bane, pozdrav. Gde bre, jebem ti, gde to? To, to. Ti kad mi... ja idem malo pored njive, ti kaži.
Ne ideš ti pored, ide malo, ali to tak mora, ali ide dobro, je, dobro ide. Gledaj ti ušto moj red, pa malo poti tamo desno. Ne, ja to pola hedera vatam. Ne može on cijeli header, puno može. Ne okušti. Pa to da, vidaj usporio. O što si isprljao već, gledaj, izgrebao se već. Koji vrag. Bo motor, pa gledaj kod mene. Aj, motor je kod mene, ujebem ti. A već, pala prašina, to bela prašina na njega. Pala prašina, da. Pa kolika je njiva ovo, majko, poljubim. Pa si teo velike njive, šta sad? Dobra. A tu smo trebali smo Đuricu mi uposliti tu. Jesi ga bačio ti uopće? Ne znam kako on radi. Jel radi uopće, ali ide Đurica. Ja sam moju rakovicu kupio. Jebem ti njim. E, zato mi je sad zabolo, počeo je traktor ići rikos. Koji si level na trovu? Franky, otkuda znam koji sam level na trovu? Prvi. Nisi prvi. Ili drugi, drugi jeba, treći, ne znam ni ja. Treći, tu smo. Ja znam da počeli od njih Poljaci dolaze ko mene kad streamao, pa mi je porastao levo. E, pa da jebote. Ovo ti je s djeckovo mapa, Bane. Dobro, nije loš zmaj, lepi izgleda. Pa nije loš. Je 142 više kao u svakom farmingu mogu. Ali ne znam, meni je od zmajeva nekako ona 142 stvarno najljepši zmaj. Ono je original, mislim nije original, ali neko najrasprostanije nije. Ti uzmi uradi ovdje uvratini, ajde za ovo. I gore tu pa... Ajde. Čekaj. Moram stat. Moram i ja da kanal ovdje isto. Gdje kanal ima? Koje prikolice, dvije prikolice, vučeo lagano do sovinke, a? A uz dvoje sovinke? Zmajevke, a? Dvije komade. Može. Zmaj sa zmajem. Tako. Luka, pozdrav za svih 12 ljudi na YouTube-u. Opa. Koje strane je će ove? Možda do ove strane za promjenu, ove nisam nikad koristio. E, ja ovdje onaj drugi, onu drugu stranu gore povuču. E, a si bacio ti balirke jebote? Nisam. A čim ćeo mi balirat? Bajte igrice. Prova balirke. Koji, čim ćeo vuć to? A, prikolicom. Ma jebem ti, prikolicom ćeš vuć balirku, bravo, majstore. Svaka ti dala je, svaka čast. A mislim, bale misliš, ne bre, pa... Balirku pa traktorom valjda će da vučemo, neću vručno da ju vučem. Evo, a 100 konja traži po Tingerova, eto, lijepa balirka. Dušu da. Po Tingerova. Neka, da. To neka mala mnogo balirka onda, 100 konja. Nije, dobre, ću vuti. Pogledaj, hoće da vuče svoji traktori, ako kaže, a bre. E, ja sam pun, Max. Evo, idem. Napravi mjesto da tu mogu da uđem u red. Ma kako ne bi mogao tu ući, prijatelju moj. Ušao si u naš server, farming i našao si server. Pa lako si našao server, ali nemaš module. Može on imat sve, ali jedan neće imat cindra sigurno, neće imat rajku. Ni Petri Triver, hvata. Ma nema, Bane, nema kamere. Kaka kamera. Ded, ugaš ja, kombaj će se zapalt. Aj, kada bila obrata je da 2000 etera. Bumu cincilator pregorio, Max. Neće. I onako se okreće bežično, ćuti da. Bežično, nema žice. Ima žice, ali bez kajšano. Bez remena. Bez remena. Oćemo danas, Max. Evo na ovom putu zemljenom nečem. Pješčanom, dobro da nije rekao. Kaže ti, Bane, dođi da ti kolek znao puni.
Šip u racku. Opa. A majke ti pa koliko ti treba? Evo me, ja moram dođi skoro do drugi kraj njive, ali ti nisi krenuo ovaj red. Pa jesam, došao do pola, nisam 100 metara prošao od početka. I pun. Pa bro, na 100% nam je jir na ovoj njivi. Šta nam je 100%? Prinos. Pa to si ti tamo, Hakovo. Nisam ja. Jesse Karlek, pozdrav za tebe. A si primetio za te njive oko nas? Nema ništa, posadio samo naša njive, posadio. Pita Nikola Bosilj za koliko novaca, točnije para, konvertujemo modove. Ne pričamo na live-u ništa, javi nam se privatno, imam te modding ili Discord, gdje god hoćeš. E. Pozdrav, Mehmed Begunić. Vidi ga što raj kapići, taka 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 taka. Evo čekaj, izašao sam van, eno je tamo, taka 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 taka. Sad ćeš vidjeti oblak dima iznad nje. Znači... Ne, ne. Ne, nov motor, nov motor. Nov motor. A dimi, vidiš da dimi jebote. Slošak pored tebe se dimi. Viš kad pali, baci malo dima, gle. Op, op, op. Kurac, dimi ovaj kombaj u leru, jebote. Mehmed 12, dobrodošao na livestream. Ma kako ne bi znao Cindro? Ko šta ne zna? Ma Cindro je juče išao konvertat mod pa je sve zajebo. Aha. To Max, to Max. Gdje se tu, ja idem za mog zmajčeka. Pa i ti taman dok dođeš vam bit će puno. Vidi rajke jebla majku, a? Ne čekaš, ideš kako ćeš, šta ćeš? Pa evo, ja još nisam iskipo sve. Taman dok ti dođeš tu. Evo, iskip. Ne sam da krenit, malo to. Ja, vidiš ova svjetla što zmajček ima, dole? Da. Dobra su za na rajku gore. A to su ista, nisu. Sličiš vas malo više kockaste. Jebote, promijenim naprijed. Na kojem smo Discordu? Na Maxovom Discordu smo. Lepa rajka, lepa, kad je MX radio. Hajde da ti se ja pomjerim da ti moš iskipat. Tu će mi smetat ova lula. Pita AZ Gaming, hoćemo ga muvat na Discord, ne znam, to je Maxov Discord, ja s tim nemam ništa. Sam umoran za priču, mislim umoran sam uopšte. Da, Bane, Max radio rajku cijelu. Znači, mislim da jedino što nije crto, to je neke dijelove motora. Ali motor će bude nov uskoro, vjerovatno. Original S46. Majke ti! Već puna ova prva prikolica. A, evo ja krenuo da se prazdim, a nisi prazdi komu. Evo da vidite rajku iznutra. Evo damo još jedan traktor sa... Prikolica. Heh, ovako da ti njemu sve skineš, to bato moj, sad je on pravi, vidi motora jebo majku. Sad ću ja njega parkirat tu. U hladu. Sada nam još jedan trafik sa prikolicima, ne znam koji šta. Ma daj perca maloga, nek vuče on dve ove zmajevke.
bude krepo jebote. E, spersim kosim. Mislim da ti se Max jedino nije bavio moddingom dok je išao u autoškolu. Pa recim. To ti je jedini period bio koji, bar ja znam, da je Max batalio modding kompletno. Batalio sam ga, autoškolu nisam, to sam dan tada radio Rakuću u to vrijeme. Batalio sam ga od februara sad do juna recimo. Zbog umora, zbog prevoza i to je onda nisam imao vremena za kompletno. Zapucao sam se u drvo, čekaj. Oooo, jebo mater što ima anšlag, kako slabo skreće. Grafička, skoro hladna. E, meni je procesor, nemam pojma na koliko, nisam upalio ono da gledam. Al... Zuj, ali ono malo. Grafička 60 pen, ja zadovoljim. A, evo, na jebote, na grafičkoj, na backplateu ne mogu ruku držati. Lep ti jebem krvavi, što je vrela. Ja stavim, mogu da držim, ali počinje vrući da budem. 60 pen, ali pazi, igram, sve mi je na very high, samo mi je smanjeni brojevi malo da mi bude bliže teksure. Ostalo je sve na very high. Tako da, ja zadovoljim. Ma ja moram uzeti idući tjedan, idući mjesec novu grafu. Je samo ih mijenjam, brate mili. Mora neko to. E, pitate, ban, ovaj, bane si položio za auto. Da ga kaže, da ga propeljaš malo. Kaže, prvi jarak njegov. Kako se zove bre, ne, još tek sam završio teorijsku obuku, tek onda mora da idem na ispit, pa onda praktično možda ima da se to duže od kraja godine. Znači, bane moj, ako on koji put padne, da ponovi gradivo, bit će tu. Dobro, simulaciju radio sam 13 za sad, nijedno nisam pao. Tako da, da ne ureknem. E, znaš ti da mene čeka ponovo autoškola jebote, ali tek u 12. mjesecu. Pričao nam ovaj instruktor kao šta se sve radi ako se izgubi dozvolu i to, što oduzme. Šta se radi? Dve godine. Dve godine čekaš ponovo polaganje. Kažu da je novo komplikovano to kad se izgubi, bar kod nas. Kod nas dve godine čekaš ponovo polaganje. Ćemo da, ajde, ja ću da stanem ovdje. Idem da, ćeš ti sad, ajde, kako hoćeš. Čega? Pa da vidimo za još jedne prikolnici ili uvijek da se prazni, se dovezu prazni. Pa, ajde, ja ću tu stat. Ti odi pravo. A možeš, čekaj, možeš ući u moj trag. Ovo je cilj. A šta da ja, pa nisu pune ove jebote. Skoro pune. Tamo dok dovezeš tu iz praznu kombin, malo iz kombina i to je to. Ili uzmi još jedan prikolnici, još jedan traktor, uzmi još jednu rakovicu, slobom. Ma ne, odveš će ovo, a ti vrši. Ajde, možeš. Pa malo mu je teško povuć ovo, ej. Kako te zovem, samo se ne zna ko se da pravi ovako krive njive, je moj. Vjerojatno bora levo rađe na mapu, ali opet. Mogli malo ne ispraviti. Kaže ti bane, da možeš instruktoru sate predavati šta si sve preživio s jugom. Jebote, kad je mene Meg zvao, ima to jedno, ima dva mjeseca da ga jebeš. Ima. Kože, Max, ne može upaliti juga, ja Maxu rekao, spusti ga niz vočnjak, baja spustio i ostao tamo. Ne, zvukli smo ga u malo više voćak i sad tu stoji. Ima drvo da ne pada gišta na njega, jed. Tu je i subara pomerena pored njega, ujebim ti ja pun. Če kupujem još jedan traktor, hoćeš nećeš, ajde kupi ako hoćeš, ja ću ozim tog ili kako god hoćeš. Meni sve jedno. Ajde kupi nešto još, ne imamo. Kupi onda pe... Po isto ili kako hoćeš. Staj, meni se kupi. Evo, ja kipam ovo i vozim gore. Ili ćeš kupit?
Ili ćeš kupit prikolice nove. Pa može i prikolice i traktor. Kuž da dve budu dole prikolice, a dve da budu gore, evo pun. Dobro, ali treba nam sve da traktorišem. Kupi traktor i ja će prikolice kupim dve još. Čekaj, zove me Mata. Slušam. Doma. Pa evo ja live-am i s Maxom na Discordu. Ej jebi, pa dođi na live. Ajde. Ajde. E, a di se sad ovo prodaje, Megze? A stavi u našu bazu, ne, u bazu, bravo, u farmu. Pa nemaš tamo bunkera, nemaš ništa. Ima, green steel-o. Čekaj, kak si... Ne, tu je šobre konju jedan. Ne, gdje si ti jebote, animal. Gdje si ti otišao? Gdje sam otišao nigdi, bok, te idem kak smo došli. Dobro, idi tu i onda desno imaš tu green steel-o. Ja ću to nekak ima. Ajde. Ajde, rekupijem traktor dok možeš na sve. Bilo stavio. Da vuče dve velike prikole, neki malo jače. Ili još jednu rakovicu uzim, kako hoću. A treba dve veće prikolice onda samo uzeti. A tako? Ja, gdje sad idem, tu pravo jebote. Desno pa pravo. Sto traktor rakovica, šta će nam bolji traktor? Onda kupi još jednu rakovicu, da kupim još jednu takvu. Kupi. Da imamo da radimo da budu iste ovim. Ja ne budu vas sa 3 pointu, jel ne? Hajde da budu ih isto. Ne, neke druge gume samo. Tegove, auspuh, taj, filtra, ajde ovaj desno, pes levi. Moram pričat me, šta? Kaže, Bane, da si spuštao bio jugan iz brdo. Nije ga nisam spuštao, Bane. Jesi ti Max koji put prevrnio s tim? Nisam. Samo sam sjednuo u tripu da mi ostao auspuh, znači udario sam nešto da dozvole, mislim ono nije jako bilo, ja sam zakačio nešto, na neki kamen veliki. Ja sam ga spuštao u traktor, onako, ajde rekao, ajde da probati jugom, ispustim ga do kraja i na kraju ga zakačujemo dozvole i rekao, ode nešto. I vozio sam s pola kilometra, ajde da pogledam ispod, ono nešto, kao ono dole, dim izlazi dole. I ja šta da radim, dođem i ponovno se putim ti putem da vidim da sam možda ispao auspuh nešto. Nema ništa, dođem kući, pita već cijela, cijela, smo mi imali i auspuh s njegovom, kaže, nismo imali to, to sam ja izgubio. Isto. Ja. Čale izgubio, auspuh putem. Di si Markane, pozdrav za Markana. Goran, pozdrav i za Gorana. Evo, dodavali su zvuk na ove zmajevke, a? Ne znam, nisam... Ajoj, prijatelju moj. Ljubca hoću. Jesu ove ladno zmajevke na mod hubu? Jes, jes. Majke ti. Da, da. A, stavio si CVT mijenjač ipak, a? Stavio sam da se biru čopu, imaš i ovaj, imaš i ovaj. E bi mogao 32 tone da vuče, nema šanse. 30 tona. Pa gle, 130 konja. Ne znam, teško. Ajde, ravnica. Ješ probamo, neće probamo. Pa probaj. Kupio sam dvije prikolnice, sad idemo sad će biti. Ne, ima i CVT, ima, nije si nije realno CVT na tom traktoru, ali neka bude ipak lakše za rile koliko prikolnice je. I povezaš možda ove velike. Daj. Čekaj, ja sam već ošao u kurac. Ajde. Prvo. Sad ću se odkrenuti u negdje. Samo da zakačiti. A onda ćeš ti zmajevke vuć, a? Da, ajde, samo da... Jesi sipao ovu skrenu? Jesam, jesam. A ne, mogu si samo tab da klikneš, ajde, pa jedno. Dođi se kad se iskrenu. Jesi ću krenemo. Like su, brate, nisu toliko velika su. Pitate, Bojanić, hoćeš crtat novu Rakovicu 65, ma nema potrebe crtat novu. E, imamo tu bačene ove Blaževiće, dobre Rakovice, nema potrebe za Bojan. Mislim, nikad se ne zna, ali prisutno.
Kupio sam ti onaj filter što ti voliš. Koji? Eto, Max. Ajde da okrenem rajku. Inače, ako ti upadne na Strong Farmer i to, to je ovaj, samo klikni Alt dok se ne isključi. Klikći ga 2-4 puta i... A gdje si s te strane? A? Ajde, gdje mi traga. Evo ga. Ovaj filter što ja volim, to majstore. Vraći ti meni moje delove na rakovicu. Ne, ja to moram skinit. Moram. Ajde me prijatelj, malo teži. Evo, taman dok ja prozore potvaram, proći ti slobodno. Mogu bi ja otvori malo prozore. Malo je vruće, jebote. Nije pogradili klimu, mislim imao na klimu, ali nije još povezano. Ima li široke gume rakovica? Ne. Ona ima ovake gume kakve su u real life-u. Ide rakovica, baju moj, prazna kvalva, gle. Upali rotirku. Evo ga, upaljena. 30 na sat, lagano. Koliki gum ima ta prikolica, jepe, izdivu. Neke balunjare si uzao, šta je ovo, majko draga. Ja sam i morao potvara da se bolje ladi. Ti učeš već teret. Hauba je malo retardirana. Jel će bit nekad podijeljena ta rakovica? Plan nam je staviti ovu rakovicu na mod hub. I na konzole isto, pod Lizard. Tako da, ako bude na mod hubu, bit će na konzole. Vjerovatno. Tako da i ovi na konzolama imaju neki domaći modove. Ne znam da li je neko od naših delio na konzolama. Mislim da nije. Jesi da neće se vodi kao rakovica, ne smijem, ali ne smiju oni da je stave kao rakovicu. Ali Lizard opet, model je taj isti. Skinem nalepnici i to je to. Pa da, sam prepravio da je Lizard i Lizard Air 120-130 i to je to. Čekaj, ti si ladno dvije prikolice ove velike uzo. Ha, da ti 30 tona. Bok te mazo. Ajde, ja ću odvući. Ti ostavi tu prikolicu dole, a ja ću ovo odvući gore. Ja mogu da pogodim traktor. Ja, znaš kak baci sad fino baš dima, onako. Čekaj da se ona pokvari. Malo sam ga, jer nije ova druga puna. Stavi je ono, uvratinu da bi, kad se okrećemo da vam prazno. Pa to da. Stavim ju dole, ti na jedan kraj, ja na drugi i to je to. Pa to da, uska ovoga. A vidit ćemo koliko ćemo mi prinosa dobiti odavde. Nemoj znaj. A dugačka je majko draga. Ja nisam sprazni. Dala ura, gdje su maj. Dugačka je rakovica. O bože, rakovica ova, njiva. A vidio si gdje slike za rakovica. Da. Ne, ova, njiva je dugačka. Ako je rekao da je haubo retardirano, što to? Na 65-ici, kaže Bojanić. A. Meni se iskreno oduzveće, mislim, lijepo je ova živića, ne mogu shvatiti pogrešno, ali oduzveće mi je rakovica, ona lijep. Lijep mi model haubo. Piko, reći neki shader nešto da vidim light boy. Do. Si primijetio kao, bar meni je ping 30, ne ide preko 30, koliko je dobro kosta. Meni na onom išlo 50 na Very Games. Pa meni vamo čak bolje radi nego na Very Games. A to ti kažem, jeftinija bolje. Ne znam zašto, ne znam kako, ali evo bolji mi je. Imamo 22 gledatelja na YouTube. Upravo sam htio da prokomentarišem to.
I da te praznim uz put, ono. Šta je me važi, ima 16% ima, nema ništa. Vrati samo Rakus, ako će se očekati, ako ne, piče. Da li postoji, postoji ti GPS za 22-ku? Ima više brzo. Postoji, postoji, što Max kaže, baš tako ima, ima baš, baš puno o, vrsta za 22-ku. U svi misli kako rade zmaje, kako, kako bi rekao, točkovi nekako, ne znam kako da, prilagođavaju po njivi, ne znam kako da objasnim. Evo ga, Maxonja u kombaj sjeda. Koje je najviše podešavanja koristiš od koga? Od ona, od onoga. Prva što sam ti slao. Jel ovo 22-ka? Je, je 22-ka. Šta kažeš ti? Kodi onaj, Kodi kako se zove. Kodi, da. Ja to dopali, ne znam da li ti mi srce komprenetan. Ubre, kako njega koristi tebi žuta, meni siva slika. Miš meni žuta. A? Ja skoči, jebem ti. Čekaj da opravam ovako. Evo, isti kurac opet. Ubrzat ću malo vrijeme. Najkaj. Sam ti daj. E, ja ću da moram na 5 minuta da idem da pomerim auto, još nek se misli da pomojim. Ajde, nemaš ti frke, ja, ja sam tu, ja vršim i to je to. Daš me zanima šta će bude sa punom ovom Rakovicom. Ovdje ćemo uzbrojiti se ovo neko. Ko je glavni na farmi? Zajedno smo oba dvojica na farmi. Kako je? Muđator, dobrodošao na live stream i hvala ti na followu. Nisam primijetio uopće da je čovjek followu upalio. Kako si na trovu, kako ide? 6 ljudi, a na trovu sam baš ono neaktiv, općenito sam neaktiv, on pun kurac bio. Pog tada nisam, 2 mjeseca nisam live-o, ništa, ništa. Znači, pokupimo uvratinu, tu ja ću stavimo ovdje ugašeno, znači da ćemo. Pa pokupit ćemo. O, igrače trenutno ne tražimo, igramo ja i Max sami i možda će doći Živić igrat s nama, tako da. A tu ima neki kanal, šta je ovo jebote? Ooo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 
Trenutno ne tražimo igrače. Iskreno, motor mi se sviđa kako su odradili spekular, ali model sam mislim da je to moglo i malo bolje. Kako oni... Čekaj. A, tu znači. To je to. To je to. Ne ljutim se, Gorane, ništa. Mora malo podići.
Mek sam još neki auto pretjerat. Tu nam lijepo pada u bunker. Znam da vidim gdje je tamo gore. A ne mogu pogledat u bunker. Dobar je zmaj. Pa nije loš, ali šta ja znam. Joj, 205 članova na trovu. A još malo fali do 600 na YouTube. To je to. A pa to nije problem dodat da se motor drma, ali mislim da na nijednom tom zmaju u stvarnosti se motor ne trese. Sad ćemo dole u Meksovu rajku iskipat. To je Meks dodao da se drma na jebote, na auspuh, na rakovici. Znači ima koliko, 3-4 komada i 3 i svaki se trese. Tu Boga pita, pa tu nema šta nema na ovom motoru. Ne, kaže, Jukić je rekao da će biti update ovog moda. Ne znam šta su update, ali šta su promijenili, ali... Naspram, kažem, ovog trenutno sada, ali bit ćemo. Di si Dario, pozdrav za Darija. A gdje nam je Max jebao majku. Oj ho, Kolex. Pa di si ti jebote? Evo. Kako situacija desi? Evo, došao dole do kraja, krenio, to jest iskipao i krenio gore. Ili krenimo da te čekam? Pa kreni. Kreni, ajde. Kreni. Taman, ovo što ćeš ti pokupit dole, to je to, njiva gotova. To je to. Biće Boga mi tu dosta usio. E, ti nemaš neko skoro nedelju da si slobodan, nešto ti radi, sad si tamo? Pš, nemam, brate, mili, nemam godišnje, nemam ništa, sve sam iskoristio. Mislim, nisam ni imao godišnje. Kako to? Pa zašto sam prešao sa jednog posla na drugi i tu su mi ukinuli godišnje. Imaću tamo u jebote 11. mjesecu.
A di je 11. mjesec? Puti boga dragoga. Na bolovanje. Bo, bio sam sad na bolovanju kad sam sjebo koljeno, ne mogu na bolovanje, bok. To mi je 1500 kuna manje splaćit. 300 eura, si lud. Koliko 100 eura? 200 eura bolovanje. A. Kako lajno predaju? Evo, imamo 3 na trovu i 17 na YouTube-u. Odlično. Nakon skoro 3 mjeseca kak nisam live palio. Odlično. Perfekcija. Si vidio, a? Taman, to je to. E, tvoje one prikolice su skoro pune dole, oba dve. Pa to mađu se čekamo onda u traktoru, ti ćeš prvo kombi, ne znam, nješ. Ajde prvo traktor koji da bi mogli ispraznim. Pa, može, pa ćemo onda lako kombaj. Koja je to mapa? Zdjeckovo ti je mapa. E, a iskreno... U tom traktoru. Nemam pojma. Šta ću vidjeti, od skoro pa sam na kraju njive. Iskreno, sviđa mi se zmaj. Lijepo je napraviti. Ali, ne sviđa mi se vaš able. Nikako. Da, ima malo mjesta u napređenju. Kažem, nije loš. Ali ono, za moj ukus, može i bolje. Ja sam ovu rajku uparkirao, bože sačuvaj, morao sam u kanal. Jel si čuo za mapu sada? Jesam, čuo sam za mapu sada. Samo ovo vrijeme je usrano. Neko sunčano vrijeme, nešto lijepo. Tako ogled. Jel pali Sheffield Studio ponekad? Pa da, u petak sam bio, radili smo pjesmu i jednu dečku, i tako. E, da potrebam ja rajku gore, a? Da. Ja, evo kiša. Hoćemo da prespavamo do jutra. A ti si rekao da neće on povuć ovo. Pa tu unutra ima 11 tona, ovo vuče lagano. Dobre, 11 tona još nije. Evo ga, spavamo. Ali će bude sunčan dan neki sutra jebote. Kako spavam u traktoru jebote? Ha, šta ti fali? Odlično. Majke, ti glavo korov izrastao već. Igrao sam i ja na toj fasada mapi, ali nisam nešto puno. Speak, dobrodošao na live stream. Ja sam to prašao. Ha joj, Marko moj, neke svoje projekte li imam? Pa ne da imam, nego imam milijarde projekata. Samo što ja nijedan projekt ne završim. Jel mi to šteka? Ne, prijatelju, ide mi 60 frame-ova lagano. Samo što live-am u 60 frame-ova, a ova moja grafika ne može to izgurat da vam enkoduje na YouTube-u. Čekaj, treba se s druge strane da ispraznim. Aha, a to? Čekaj, sad ću se okrenuti. Ajde, sad ću se okrenuti. Daću ga ja okrenuti. Nešto mi je čuno da ovaj kombin ima 3 rikursama, da mogu.
Ako mi više ima smisla da ima jedan rik. Šta ja znam uz majavima. Eto. Prazan. Mhm. Ajde u rajku. Ajde. Ajde, koleks. O, evo, ja idem. Edito je čovjek u modi 17-ica i kaže, znaš kak je brutalan. Asterix, pozdrav za tebe i hvala ti na 100 mančuga. Čekaj, imam 16 tona, ja sam pun. A dobro, ja imam 14. A dobro, 2 tone, tamo malo ne se ubrzaš pre mene. Da se ubrzaš, ali ne, znaš kako je mod pregledan iznutra, jebo majku svoju. Ej, moraš mu dodat ove kad pali žmigavce, da se unutra pali. A, dosta ću. Ima još posla na njem, ali dobro. Mi tu da je on igrivi, da služi. To. A ideš ti malo brže, kudi kamo od mene ideš. Dobro, idem 30, samo ga da topujem max. Dobro, i ovaj moj ide 30. E, kad upališ migavac, javi. Dobro. Da ja ne prošao. Treba tu sljivac, tu nisam gledao. E, ja sam žmigavac. A, čekaj. Staj, malo te, anšlag te jebe, a. Ovo moj zakretanje, malo. Nikad Max vam nije vozio ljudi ovako šta dugačko. Evo, sad treba mi desna strana. Tu se ti prvo krećeš, super. E, sad me Čiko zajebo. Ne, ajde, samo vidi. Sad ću da se... Ja vidi dve rajčuge, bajo moj. Pun, desnici ću da vidim da ću da skrene. Ajmo, tada imamo njivu. Ajde, ja što imam čeke. Ovo smo ovde odradili. Ovdje gore 83. A majku jeba ova kipa u rikverc. To se davne snima. Kako se dolazi do te njive jebe. E, vamo već bolja kipa. Mora se još stvari da radite. A joj Max moj, pa ovo kad napunimo puno, pa ovo će 3 godine se kipat. Pa ovo lopatom, oni lopataraju unutra. Ručno istovaraju prikolicu, a joj. Da, nema kip. Pa imaš one dve, ima jedna s kipom i druga bez kipe. Pa jebi ga, mi imamo bez kipa. A mi smo sirotinja jebika. Dobro, ti smo već 200.000, 230.000 ti što. Čega 230.000? A para. No šta? Pa na kombajne traktore i eto, prikoli. Vozi! Ja, sad ću malo da eksperimentišu, ali nemam pojma gdje treba da idemo do ove njive. Di ti voziš, tu idem i ja. Ne problem, možda ću dađu neki čarstvo. Laj. Možda ovdje stani. Ali možda ovdje nanja nekako. Vem ti njivu, pa kako dođe do njive? Koja njiva? Ova je 111. Čekaj, bog te, da upali mapu. 111, gdje su... Ova je 10 tu, pored nas. Aaa, ta njiva! Ta. Aj za mnom. Ja ću se okrećem gore, ali do zgor. Pa tu imaš put, aj za mnom. Nema bre, ajde. Ima, ajde za mnom. Rekaj da se okrenem, ajde. Ali baš put, ne travo da idemo baš. Put ima, put. Evo idem. Ajde za mnom. 111 njiva, kažu.
Pa to ova tu odmah iznad gore nas. Da, da. Pa to ti je put odavde, ima put. 100% mora biti put tu. Evo ga put ovdje. Di, ma tu ti je put, tu desno ideš sad. Evo ti kod mene put. Tu desno. Pa gdje ćeš sad tamo? Tu jesi ne desno, ne lijevo, tu gle. A evo ti put pored mene ovamo. Evo. Direktno za njive. Evo tu put. A taj put ide do druge njive, moraš da ne, gledati njivu. Ne, ne ide, ne ide. Evo, nek ljudi pišu. El ide okolo naokolo, moram drugu njivu gasiti, šta moram, ne moram niš gasiti, evo. Jebem. Ali trebao sam ići još dole pravo i onda dođeš iza na nju. Da. Pravo idi. I onda dođeš iza njive. Ne znam zašto mi je sad ping skočio, 549, a joj imam 549, 2-3 komada. Na seru imamo 2549 i 1542. Eto ti. Gdje si, Adam? I sad bi tu negdje ti trebao lijevo ići. Lakše, malo izvrnčeš rajku, druže moj. Nešto se nije sikere. Ali meni dalje ne ide u glavu ovaj obrtometar. Kako ide s obrnuto kazaljke na sat? Idi u 5-3, ako ne znam koji si obrtom kupio, isto tako. Ćeš da ja vodim dole, ćeš ti? Sve jedno, mogu ja odvesti dole. Odakle sam da prođem u pičku, mater. Ajde ja ću. Ajde, ode ja dole. Kako je lijepa iznutra, jevla majku. Joj, sad treba kombaj dovesti. E, sam ti rekao da tim putem moramo ići? A ja si. E pa. Ti si rekao je tamo levo. Ja sam mislim da ima dozdole neki put, evo te, nemam mogući skroz samo ovdje da ima. Gdje si, Matej Mihaljević, pozdrav za OPG-ovca. Joj, sad treba kombaj. Od toga se može živjet. A Marko, nemoj gluposti pričat. E, druže moj. Ja ću ostaviti ovu rakovicu vamo. Pa kad mi prođemo krug, moramo izaći iz ovog žbunja. Ma može. Koji je sad čiji kombaj? Moje dole u pički materni. Ja sam uzeo tvoj vozinga gore. Onda ja tvoj moram, a? Pa sad ću te sa minimo gore, sad ću te dovezim. Ajde. Pa ja sam u kombaju onda. Pa jesi. Pa daj izađi iz... Izađi! Da ga vozim ja! Ajde. To. Ništo baci mali dima. Zato što u Hrvatskoj sa... bavljenjem produkcijom ne možeš imat ništa. Moraš se baviti produkcijom na visokoj razini da bi mogao nešto imat time. Ne more boga mi, a? E, a rotirku nisi upalio.
Op, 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 op. Ako ja ovo ne izvrnem, prijatelju moj. Moram spustit, ne vidim di vozim, bog te. Pazi na kapiju. Esi, kažeš, meni ili njemu? Tebi, tebi. Ili tebi kažeš? Tebi, tebi kažem. Da pazi, ja sam prošao iz prve, ti si ju potrefio bio, malo. I jo. Mislio sam da imam, kad ovaj brež, migamo ja sam na volanu, ja kliknem ono, otkače se header. Uf, evo, jebem ti kapiju, ti jebem kapiju. Ja nisam sam zakačio. Al kako ti dimi taj komba, idi u kurac. A vidiš, drugačije izgleda meni taj, meni ne dimi toliko. Al lijep, lijep je. Kad budemo mi upali kombaj, da je kako baci mali dim. Ajo. Ovdje ima prečice, sad samo tu levo kroz kapiju i još jedna kapija i stigli smo tamo. Možda prođem kroz ovu kapiju. Ne može. Propala ideja. Gdje ne može da prođe? Tu? Pa može, treba se ispravljam pola sata. Tu ispravim ga, stignem tamo. Gdje? Pa nema, prođe tu iz prve. I to ja ću tamo da stignem gore. Ma gdje ćeš da stigneš, tri? A koja sad kapija ima? Jedna uz žlote. A ona tamo. Joj, pa je kroz farmu ideš, prijatelju. Joj, joj, mek. Joj, joj. Pa fali ideš kroz farmu. Pa ne fali, ne fali ništa. Samo je kapija malo uska. O, pa da, pa kroz ovu nema boga da prođe. Zato nisam došao tu. Pa ovu nema teorije da prođem. Ojoj, moram ići na onu tamo drugu. Pa ovaj zmaj ti je zmaj sa mod huba. Znači... Ili je na mod hubu? Nije, nema. Ili na onome novinkiju, dostupan svima. Evo, dakle sad ono mi idemo, s one donje strane tamo... Samo vam pratim. Ajde. Mali turbo ima, vi što leti jebote. Dobro, dakle se ti sputa ja s tim turbo. Evo, ja te pratim. Znači piše MIGS tamo pravo. Nstije. A jebo sam u mater, trebao sam napisat koleks, nisam ni vidio šta sam napisao. Malo su neprigodni ovi retrovizori u... Gdje? U kombajnu. Pa jebo mater ako on ima takve retrovizore. Ne vidiš ništ. Znači moraš kić mu polomit da bi ti nešto vidio kroz njega. A šta vi dugmić tu? Za šta je koji? Pa za... A, vidiš, rotirka, svjetla se pale u kabini. Boga mi lijepo. X Gliša, X, hvala na follow-u i dobrodošao na live stream. Pa rotirka se gasi, pali kad upališ gasi, to je lijepo. Pazi bandera. Gdje je bandera? Gdje si Porsche? Jebe me to što mota, treba 100 godina da smota. Tera kombaj ne zna dugmić. E, aj prvom GPS, stani. Aj, kako se pali taj tvoj GPS? Evo kliti CTRL-C da podesiš širinu. CTRL-C. I onda deactivate dole i onda
Ctrl V, ali mora Ctrl C i da dole nađeš snap angle, staviš na 1. Čega da snađem? Snap angle. Gdje ti to piše? A piše? Gdje ti piše snap angle, bok te maz. Nađi ga. Work with, snap angle na 1. Da. Dobro, i kak sad ja upalim to? Ctrl duplo V. I sad on ide, a? Da, samo mora da vidiš te plave linije da podeš i da budu u pravcu sa mojima. Ojebim ga ja ne znam kak sam ja njih podesio. Klikni alt i duplo V i onda ćeš ponovno da ga namješte, tako ideš mnogo u krivo. Ne pratiš njima. A šta, kak, what the f... Isključi alt, ovaj bre, put hider, isključi ga prvo. Što me jebe, jebote tvoj GPS. Evo, isključio, i šta sad? I sad klikni Ctrl duplo V. Jesam, i on isto stoji, isto stoji kak je stajao. Klikni Alt duplo V. Alt duplo V, evo, isključio. I sad se naš timaj da budeš u pravcu i Ctrl duplo V. Evo, i Ctrl duplo V. Eee, to. Samo mora da se malo namešće i da svaki stepen može se... Meni je 184 stepeni dole. Ma mamu mu ja jebem, ostaje pun kurac. Stavi da bude 184 stepeni dole. 180, kako da stavim 184? A moraš da se nacentriraš da budeš u tom pravcu. Alt duplo V i nacentriraj se. Jebo tebe, taj tvoj GPS, majke mi moje. 183. 186. Pa kak da ga 184 nacentrira, mamu ti jebem. Evo ga, 184. I šta, kak će se sad onom drugom stranom vratit? A isto tako, sad odmah vratom nećemo u drugom stranu, nećemo u krug, nego odmah istim redom se vratim. Ajoj, pa tu neće niš biti isto. Moj red je malo preskočen, ali ima veze. Ti ga popravimo. Ti samo piči pravo, nemoj, ja sam morao malo da izlazim, da bi izbegao ove sve. Ja pičim pravo dole u pički mater, ostalo sve. Samo pravo, samo pravo. Ulaziš pored traktora, direkt. Jebem ti njivu ovak. Ide mali, ide. Luka jebač, Lazar, original, dobrodošao na livestream. Pa gdje ćeš ga izvrnit ćeš, komaj. Šta radiš, majke ti se. Čekaj, treba se da centriram pored tebe sad. To je tu negdje. Hvala, majka te jebala, Max. Gdje sad ti ideš u mene direkt? Ne znam, koliko ti širina stane, neću, jebem ti GPS. 4,5 metra širina. 4,5 metra, nije 4,3, što mi stavljaju? Dje, Rikvert! 4,3. 4,3 je imeni. Pa sad si rekao 4,5, jebem te. Pa to je to, ajde još u Rikvert. Koliko je 184 stepenija, tako mi je? 184, tako je. Jebem ti, čekaj. Sam nacentriran sad ponovno po tom redu. Sad ću da, sam malo. Ako ne izvrne taj kombaj, neće ga izvrnit niko. Pet, ajde šest. Šest. Odlično, šest je pet. Kako bre, šest sad ne valja, jebe. Meni je četiri. Četiri? Da. Četiri stepena. Jebem ti pet, aj daj četiri. Tri, jebem ti. E, što koristio mi ovaj GPS? Pa ne znam, ti si ga ubacio. A napo čega, zato što ako koristimo onaj, ne možemo ove njive da radimo. Možeš.
Pa može, ali zajeban, treba da ga nagneš i to. Pazi, samo žbun imaš tu. Ta Rakovica privatna, privatna, Gigi privatna, još uvijek. Znači, pazi, 4 stepena mi je, ali malo, malo mi ostaje. Jako malo, ali ide dobro. Taman, znači kak ima 4 ova kurca na lopaticama što ti vuku, točno na pola ide. A? Pola hedera, vata, ajde, da budeš precizniji. To baš i nije dobro, lejde. Pa nije dobro kad si ga ti ujebao, koliko ideš ti GPS-om? A idem normalno, 4 stepena. Ali nije ovaj header, on je preko 4.3, on je 4.5. I više od 4.5. Pa ovo ne može, onda može biti 4... 4.5, 4.8 ili 5 metara. 4.8, to je problem, 5. On je tačno 5, to je nama sjebalo. Poslije ga kad dođeš na kraj stavi ga na 5. 4 stepena i 5 metra i će ga namestiti. I ti kreni prvi pa će ja po tebi da ga namesti. Da se ne beš. Lijebi ga, ovako nam puno, baš puno ostaje. Ajde, samo ti kreni posle ponovo. Namesti se po tebi pa ću ja po tebi posle. Pa samo kreni na 5 metara da bi hvatalo. Šta Luka jebač konverto si mod iz 19, to ne znam šta bi ti moglo biti da ti ne može ići u rekvrc. Ti bih rekao da uradim uredno. Dosta je jedna ekipa. A kako sporo mota, majku ti jebem drago. Sam povećao steering speed u setu. Koliko si rekao da je veličina 5 metara? Da. Vid, gdje ćeš tamo? Kako sad pati? U sad vata, čekaj. On ne može biti 5 da ga jebeš, Mix. 5 je. Kako 5, prijatelju? 5 mi je još manje nego 4 ovo što je. Evo ga. I opet ostaje, gle. Jebote GPS te jebo GPS. Pičku mame, Isusove. Jebem ti majku krvavu i GPS-u i svemu. Baci ga van odma. Baci onaj. Ovaj smo dobili džabe, ona je 5000. I vidi, gledi, on ide u pičku mame svoje. Isključi ga, idi u BGPS. Molim. Ajde, jel ide sad ravno, majku, jebo. Isključi bre GPS, neće on, kreni jedan tako će da ide. Ma evo, ide sad.
31 like, jebo majku. A brale moj. Ide, ide. Pa stane. Koliko stepeni ti ide? Stepeni koliko ide? 184. Da. A, to u 22-ci nemaš da prebacuješ na space. Dobro, nema. Da, ideš sa predazom space? Da. Ima. Samo idi u tim podešavanjem i stavi change direction, to je to. Na manual. Evo, Luka. Ali samo staviš da je... Evo, Luka, čuo si kako da prebaciš da ti ide u request. Ti se vrat nazad, da ja ću ovo tu malo što ostalo. Red. Ajde. Ja imam, mislim, još jednu njivu da radimo žetu, pa posle treba kukuruz i hedri. Nećemo silažu ako hoćeš, možemo i to, imam ubacit sa kome da silažu. Majke ti, pa ko će bolji silo kombaj? Stavimo ga na sam da radi. Ajaj, ti vozimo ovo. A to? A treba ovo i balirat, Meksić. Ma ima vrijeme, se balirat. Ne znam da li nije zrao kura, ako jeste onda se radimo zelen kuru silažu, tako? Pa trebalo bi. Onda već možemo, imamo mislim tu njivu. Kaže ti... Miroslav, da svaka čast kak ste napravili IMT 542. Hvala, hvala. P42 i P49, pardon. Pa evo sad ti je Max rekao, znači u postavkama trebaš upalit da na space riktaš kud hoćeš ići napred ili nazad. I onda držiš V, ide napred, stisneš space, ide nazad. Ajde pokaja čas, ide escape, zupčanik i dole imaš liste dok te nađeš, gdje je? Direction change i staviš na manual. Evo ga. I vidiš, sad on ide napred. Ti sam space, držim V, on ide nazad. Stisnem opet space, on ide napred. Al meni to ne treba. Meni je na automatik. A ne znam, Luka, šta si onda sjebao ako ti na ostalim modovima radi, a na tom ne. To ti radi na svakom modu i nemaš veze s motorom, ili će tebi raditi to ili neće. Nema problem. Konvertuje mod i to mu neće raditi, a na svim ostalima mu radi. Da ti je li do transmissiona možda? Ili za samo modar, pogledi loga. E, šta je, ovo gotovo tu, a? Ja sam gotovo gore, da. Ujebote. Čekaj, ja moram... Čekaj, ja moram onda Rakovicu povesti i iskipat. Aj gledaj, gdje sam ja parki... Jel ovo tvoja ili moja Rakovica? Ne, to je tvoja. Ovo je moja. Ostavi koment tu pored njivu, imam da iskipamo, pa imamo ovamo odmah s druge strane. Njivu. Evo, evo. Moram samo... Da valiramo ili da radimo silažu? Pa mi to pokupit pa preorat i onda silažu bi mogli. Da poram? Pa da. Ali pa... mislim da će da nam kukuruz rida tada. Pa ne bi trebao. Ne se pa usporimo vrijeme, neće. Ili ćeš da odemo napraviti, a da glupo bi bilo sad smo vršili da radimo silažu. A onda ajde da prvo ovo izbaliramo.
Pa može i to. A dobro, mi imamo vrijeme, jel možemo i... Ne znam, sad će se, kako isplaniramo to. Evo, ja krećem dole. Ne, ja se neću. Sebastian, pozdrav za Sebastiana. Ti već ošao jebote, gdje si ti, jedno tamo? Preko put. Preko njive zapravo. Preko njive. A lijepo se čuje rakovica, mogu ti reći. Dobro zvuk. Sad ja ne znam koliko ljudi čuju zvuk, ali dere se, ajme. Op, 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 čekaj, malo sam u krivu stranu smot. E, ćemo to kockice balirati ili... Gagi982, hvala ti na followu. Ja sam iskreno, jesi se nerviramo više od za rollball. I neko autoload prikolicu i... A nemam autoload prikolicu. Pa dobro, može i tako. Možemo mi okrugle balirati, nikakav problem nije. Znači kako je kockasta ova, mala. Ima jedna klasova, ova balirka dobra. Imaju i u igrici klasova. Ne, kockasta, okrugla. Klasova, okrugla balirka. Naš kaka balirka. A sad ako ćeš zabaliram, onda sam potinger okruglo. Da ne bi gasili sa taj lik slajca. E, čekam te. A gdje ćeš ti s prikolicama? A imam još jednu njivu za žetvu. Još jednu? Aha. Dobro, ja iskipam ovo, pa idemo. Sad imamo dva puta, ajmo, pošto su kombajni glasa jedna. Ajde ti idi, pošto treba jedna dole, jedna gore prikolica. Produži samo pravo tu. I idi kod njive 83 s donje strane. Pogledaj posle. 83, gdje je 83, majke ti. Pukljan njivo. A, vidim. Znači idem desno, lijevo i pravo, dobro. Može, ja krenio. Ono zmaj 520 mora da uradimo. Koga? Preparic. A, ono, da. Ona bi bila dobra za rakovic. Uuu. Šta kažeš, koliko je to na to? Mislim da je 10, 12. Ajde, 10, 12 tona tu nekako, ono. A dobra je i rakovica, i mapa, bombon. Sjeti na vola brudnosku, samo je mnogo veći. Da. Meni se sviđa ovi putevi po polju. Jesu, dobro. Miki, dugo me nije bilo, pa 3 mjeseca. 3 mjeseca otprilike me nije bilo.
83, di si rekao da trebam ići? Na donju stranu? Uuu, prijatelju moj, ja ne mogu kako proći do donje strane. Tu to ima neka ograda ili? Ne, nego ima na jednoj njivi, a imam vam. Ima na jednoj njivi kukuruz. Ima na jednoj njivi kukuruz, to neću da gazim, a na drugoj njivi je... Obično ovaj, kurac. Šta je ovo, baci to. Džubre i kreću. A ubacivo si ono da nam pobijeli traktor kad idemo. Da, da. E, pobijelio je jebo, majko. Bijel spekular, a? De. Ko da voziš po snegu? E, sad si me sjebo. Što? Pa ja sam mislio da trebam ići na onu stranu gdje si ti već parkirao traktor. Sam ti zdunj, to je gornja. Približio sam tvoj kombajn. Sven će raditi još malo mapu za 22 po svom selu. Točnije po Virovitici. Lijepo Sven, lijepo. Ako sam ja mapa počeo da radim po mom mjestu. Kao što možda vidite, sve igramo i samo tu mapu igramo. Smo uradili, je tako kolac? Tako je. Znači, evo, ja sam. Parkirao sam ovo, je li idem sutra na posao? Ne idem sutra, idem danas. Danas u nekih 6 sati. Gdje si ti dovezo ove kombaje? Ajme, pati. Ovo nam je ove godine zadnja njiva za žetku. Ove godine. Odakle sam ja? Slavonija, Slavonija, prijatelj. Slavonac. Znači, Max je rekao da ja njega pratim, tako da mi sad više ne treba ona mapica sa strane. A on je uzeo brži kombaj da ga jebe. Koliko ide tvoj kombaj toliko brže, koji kurac? Ja stavim 26 na sad. 26? Gledi si još od mene. Konzum, konfiguracija ti je koliko će ti konzumirat zraka, koliko goriva. Pa tu, da. Singapore, dovo i jebem ti kom. Ajmo GPS. Prvo da ga da. Koliko, ovo je sad već? Ovo je, mislim, na 0 na 180 stepeni možda se ide. Pa ajde kren, pa ćemo vidjeti. Koliko smo stepeni, ajde... Vamo. Na 186 sam stavio. 5 metra. 185. A neće ima da mi uđeš u red. Neće da mi. Ne ide dobro. Kako ne? Mora ga ubode 186. Pa gdje da ga ubode, majke ti. Evo, 186. Ako preskoči malo ću se vratiti poslije. Kupio jesam jednu grafu, pa se ću prodati i kupit ću drugu grafu. Malo ću kukuruz da ode poženjeno, da. To je sve dobro, Max. Ubo mi je farming sad i to gadno, ne znam zašto. Meni, brad, normalno. A što je vruće u sobi od grafe. Majku ti jebem. Ali znaš koliko pomaže
Sam ubacio ventilator, sam krenuo, sad izbacio je hladan vazduh, brate, mi nije više vruć kopri. Ovo ću uzeti Nvidia ili AMD, vjerojatno ću uzeti AMD ponovo. Ali sjebalo me to što sam uzeo prvo 6700 XT, a sad ću uzeti 6800 XT. Ona je u rangu s 3090 za dva puta manje novca. I 16 GB je, dok je ona 24. Diferencijal ti je, pa sama ti riječ kaže, diferencijal jebote. A gdje si ti ošao u taj kukuruz, jebem ti. Jes, šta da radim. Jebem. Neću da rizikujem. Ispraznim, ja svaki slučaj. Ajde ćemo onda onu drugu stranu prođu dole, a? Da. Ajde samo idi, ispraznim. Ovaj malo pobego iz njive. A jebi ga kad idemo GPS-om, pa nas je GPS malo zeznuo. E sad, Bože, pomozi da joj hvatimo da neki prava sa GPS-om. A pa mogu ja 60 frame-ova streamat, ali ne streamam ja i dalje preko grafičke kartice. Dobro, stat će malo, može neći. Samo reći koliko si stupnjeva ovati. Isto, ništa menjam. Ništa isto. Sad je na 6 trebamo. Trebamo da ti hvati prava samo. Čekaj da ja njega izravnam, bok te, evo, uvatio. A to da, njive su nako se, onda se moraš jebavati sa GPS. Na koliko ti je? Na 6%? Ne. Ne znam. Hoću stavim neku boju, nešto da im malo promijeni boju, ali ne znam što da stavim. Ne znam, prijatelj. Uuu, level mi sviđa. Podsjećam na 19. Ja sam Ivi dao shader i one, kurac, color grading iz 22-ke, bok ti radi. Pa mi ti je pozvam. Otvaro sam da sam razgledao šta ima tu, šta nema, mi ti je pozvam. Sve isto. Jebote, već sat i pol live-om. E, ljudi, live-at ću do 3, u 3 sedem spremat, idem jest i ovoga onda ću doći nazad. Moram spremiti stvari, jebem ti, a ne da mi se. Ja ću da idem, gledaj što sam u komši imao njivu. Dobro sam u korov. Obro si komši korov, jebote, gle, koji kurac. Kako se zove kolis? Ja čisto idem oko 3, idem širam i idem na folklor poslije. Eto, taman. I ono, do subote server stoji miran. Petka. Ja ne diram, dosta diram sam. Možda uđem, ali ne vero. Jesi tu GPS uzao? Uhvatio ga je, tako da možeš i tu. Imali smo sreće sa ovom njivom urađene za GPS. Boga mi da. Ali glupo je što od 17 nema GPS-a da ga ti možeš ono rotirat. Mislim da... Ne znam, mislim da onaj tvoj što si onaj običan GPS, da ovo može da se rotira. Ili samo da se pomjera, nisam siguran. Ajde, ja ću tu presjeć nivu onda po pola. A nećeš da napuniš, da vratiš? Da, bok te. Opet govorimo samo o GPS-u.
Pa da. I tu sad ja idem gore, kak sam ja prošao, tako gore da presjećem nju po pola. Ja će ti biti lakše. Čekaj, neku sličicu da slika, dođe vamo. Plus... Ali da... FOV 30. A, nema ove player kamere. Je, ali imaš... Na konzoli. Ma, to mi se ne da. Tu bi se trebao GPS da hvataš. A? Tu ima GPS, ja mislim. To da. Ja, znaš šta mi nije jasno na ovom kombaju? Da. Header i model kombaja nisu isti da ga jebeš. Kako misliš? Pa pogledaj koliko je na headeru ljepše napraviti spekular nego na kombaju. Pa, imao više sreće ovo. Ili možda nije ista osoba, možda... U mamu ti jebe! Djeteš u pičku u materinu! A bilo? Smota mi kombaj samo od sebe odjednom. Aj što dimi mali, aj moj tvoj, uf. Pa će rade. Nema, rade ko pravi. Nije loš sad ovaj dim što sam na brzinu sklopio. Pa ovaj je baš dobar. Kake budale, majku ti jebem. Jebem ti travu. Šta te jebe trava? Pa slikam i tamo kad slikam print screen. Gle, opet, pojavi se trava ispred ekrana. I onda ti se monitor ugasi. Ma ne gasi mi se monitor još, nije u farmingu, ja mislim. Ne, jeste neki put samo. Recimo sad ćemo tu ili da se ja vratimo i mojim redu. Pa kako hoćeš. Šta ti misli? Ja mislio odavde. Pa sad, kako hoćeš, možeš ti onaj dio pokupit i onda se vratiš sa lijevom stranom. Ajde. Mislim da će biti da napunimo čak u Rakovicu. Biće tu dosta. Slikam neko ovdje svi sa Rakovicom. Ali evo, za sad... Metale. Za sad ide ovo. Ja sam tija Rakovicu odnes da se ovoga... Pa sve? Da nemam tablicu. Pa moram skinuti. Ajde ljudi, vidim vas 11 na... 11 vas je na YouTube-u, 5 vas je na Trovu, pišite nešto. Nema ludo.
Ta mapa samo da je njive ne idu u kosu, bila bi top. Pa nije ni ovako loš. Eno, Max. Iza. I morat ću gledat Megs sad kad budem kupovao grafu, ovu drugu, da kupim s vodenim, vodenim blokom da ima. Da, to je pametno. Jebi ga, vruće pa da se bolje vadi. Ako imaš bolje da je povezuješ, to je ona crijeva. Ma ne, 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 već automatski da ona ima na sebi sama. Ali mislim, sve jedno mora da povežeš pumpu i to. Ne, ne, ona sama ima već to. Pa da to ne znam. Da, da. Ja znam da ona i pa znam da ima. E, inače, Zmaj, sad sam pogledao, baš ima Vukumu zadnji točkovi. To me zanima. Vukumu? Majke ti. A pa vidim nešto mi kod da mi šlajpuj zadnji, jer gledam da li moguće je. Zaboravili se to dodati. Pogledaj FB, ove zadnje slike, ove prve tle, ili tamo, ali ove zadnje. Da li je Max live? Mislim da Max nije live. Nije, nije. Pisalo mi ovi iz trova, kažu da će da se vratim. Ja sam morao se vratim. Zadnje slike. Kažu... Ne. Prijatelju, koliko si ti tog posla, to ne mogu otvoriti. Au, vidi ova zadnja. Ova zadnja je dobra. Skroz, skroz zadnja. Vidi mi se ovaj shader, ima samo dve stvari upaljene, onako mi izgleda baš čisto. Pa stoja banderu pored njive, i... Dobar, dobar. Ma nema, kad Max slika, to mora da valja. Sama još jednom dole i to je to. Jednom gore. Znači, još ja dole, ti gore i to je to, a? Trebalo bi da dam. Šta kaže, grafička s ovim shaderima 56 stepeni. Majke. What the fuck? I rekao još šta će se povećava, evo sam mogu da držim ruku na heatsink duž. What the fuck? Pita sve, ne se smije konvertat Živiću 5.3.3, pa ako ti Živić to dopusti, onda smiješ. Pita i njega, ja nisam siguran šta radi, kome dozvoljava, kome ne. Upravo to. Nije više. Bog te ima vamo još, a? E, jednu sam prikolicu napunio. Da, sad će i drugu, vjerovatno. I još moram ja kipat u jednu. Ona gore skoro puno. Ja ću kombinu stavim ovdje. Ako ne ispravim, sad vidim da ću ispravim na jedan za traktor. Neće proći. A ja sam ga pomerio. Ne bi prošao ovako. To je to. A puno sad njih konverta Živićev 5.3.3 i 5.3.9 pa imam poslije toga problema sa Živićem. A to ljudi nemojte si dopuštati da imate problema zbog jebene igrice s nekim. Bolje pitajte, e vraže Bože li smijem nego raditi nešto na silu i onda vam se čovjek sjebe i ujebe vas, tako da to vam ne treba.
ja kažem, zlatno doba farminga 13, majke moje, kad je bilo i poštenja i ljudi i svega, sad nema ničega. Nic se poštuje, tuđi trud, ništa. Koliko posto ima ona dole, Max, ovoga, prikolica? E, nisam gledao, nisam ulazio u trug. Otišao sam vamo ugora na kut. Ćeš je terati na njivu vamo? Da, sveću. Sačekaj ti to, da. O, pa sa shaderima ti možeš napraviti šta god hoćeš, što se tiče grafike. Moraš prednje. Šta je ova puna? Ja. Koliko imaš tome? 8. Gotovo. Ovo puno. 26 tona, brale moj. Di sad ti ideš? Tu prema meni. Ajmo. Viš to je lijepa rajka, bijela. Gume bijele, sve bijelo. Auspuh bijelo. Zdjeckovo OPG Kramar mapa, zdjeckovo. Ili je zdjeckovo, tako nešto. Zdjeckovo, zdjeckovo. Ajde. Ajde, boj si ti napred, ne, ja ne znam gdje trebamo ići. Moram malo da sporim se ti zaletiš. Ajde, ajde, samo gas, evo ide. Bilo bi lijepo se prebacio na shader za, vehicle shader za regiju. Uuuu. Što smo stavili na olticama. Znam. To kad bi se moglo prebaciti, a? Mislim da čak i može, mislim da imam ideju neko, ali treba da provam. Ja čak dobro i koći jebo tvoj traktor. E, ima brake force 5. Znači ovo vozimo tamo doma. Tako je. Jebote, ja sam mislio da 30 tona neće moći povući, ali gle, vuče koji šale. 30 na sat vuče. Ajmo dođemo na ono usku kapiju, gdje si ti kombinom prošao. Koji ide? To ti je tu negdje, sad ideš lijevo. Pred farm odmah. Trebalo bi da je ovdje. Otjebim ti jer skretanje. Šta te jebe? A mnogo malo mi skreće rakve, mislim realno se ne može više, ali to me nervira. Evo, ja ušao. Sam ja ispreveden kod tanije, sam u rigor, malo ti još nisam ja udario, ali udario bi da sam stavio. Ješ, što treba, sad ćemo... Pa, treba iskipat ovo i treba onda balirat ić. Nije, vem ti u. Ah,
Ajmo ljudi, 13 vas je na live-u, 40 lajkova oču. Sad. Znači, sad. 40 komada, opalite. Već iski pojebote. Gdje ćemo prekolic? E, gle, možeš u rikarć. Ostaviš na, na ovoj travi. Ovdje? Pa da, sam pravo tu. Vezmo kombajne i možemo ih da baliramo. A joj, što se ovo sporo sprazni, majko draga. Ja tek sam prednju prikolicu ispraznio. Ja opet ekipom od jednu. Da ne bi čekao. Majku ti jebem. E. E. What the fuck. Ja mislim da nam je prijatelju moj kilo za barley pun. Majke. Barley is not accept here. Imamo 30 tona, može još. Ne mogu kipat! Može, može. Ne mogu kipat. Probaj klikci u promeni stranu, možda nešto drugi trigger hvata. Evo, gledam, brate, ima 70 tona pšenice, a bar da ima nešto, 30 nešto. Otkače, zakače prikolac, možda proradim. Ja sad ću se okrenut pa ćemo probat. Ne, barli iz not accept, ništa. Ne, ostavi ga prikolac. Ne mogu kipat, jebote. Ta sad treba ići po komba, ja? Aha. Idemo bojice da baliramo. O, kako hoćeš, naravno. E sad treba naći gdje je njiva tu, bok. A joj, dobro. Znam, nije problem. Ma nije do kablova, on u prilogu sam iskipao prikolicu, drugu neće. Ja, nema manual attention, ne može kod upravo, pitanje. Ja sam parkirao kombajna iza farma, ovamo. Parkiram ga, ali sad mora ti stavi gdje hoćeš. Ej, onog maloga imam teba prodaj, šta će nam? Može, njega će uvijek budemo kosili neku travu. Pa to. Balirke. Kupim dva komada ove. Koje god uzmeš? E, osjetio sam da si kupio. Dobro, balirke. E sad. Autoload nemam. Znaš. Nema. A možda kupimo drugi put ili možda da... Ručno ili možda izađem ili možda dajmo silažu, šta god, za silažu nema vremena, tamo izbaliramo i ti će da ideš. To je to. Ja te čekam u šopu kad dođeš. Ojo, evo, ja ću polako, polako ja idem. Ne mere ovaj brže u pičku, mater. Ja sad treba, dobro, tamo mogu smotati, nije problem. Gdje si ti ostavio kombajna, u njivi, tamo? Ne, iza farme, tamo, na gdje smo ušli sa prikolicama, pa odmah tu. Na onoj travi, dobro, može. Nisu ove male balerike, mislim nisu nešto ni velike, ako su dobro. Uuu, a sam se ja sjebao. Produžio sam pravo u nečiji dvor. Ovo ne može da mijenja veličinu bala. Balers.
Da, šta, ne možeš. Šta ima i to da možeš mijenjati veličinu bala? Da, ne, da kupimo onda ovaj drugi balik koji možda da pravimo veći balik. Pa šta ja znam? Ove su 125 cm, a ove su možda do 180. Na 180 uzbi. Onda sad ovaj, a onda še pa. Ti zaradimo. E, sad je problem tu ući unutra. U, jelaj, kupio si, jes. Taman kad sam oto unutra si kupio. A da, sad sam ti ja kriješ, ne znači ovo ću. Ja, vidiš što me nervira sada, to ne znam da li je do nas ili... A mislim da nije, ja sam ga stavio trail low. On kače u baliku gore na poteznice. Ne kači dole. Koju? Kontra, a balirku bilo koju iz igre. Pa balirka se i kači gore jebote, ne može se ali balirka. Kardan mi je od gore isto, onda ne mogu kardan zakačiti. Evo, kardan ostane zakačiti. Svašta. A mnogo je podignuta, vidjet ćeš da zakačiš. Možda ti nis dobro tamo napravio. Ne, jeste, lovi trailer, nema treći. Koliko da povećamo, 120, 150, 180. Vidiš? Pa, zašto nije kardan zakačio? Zato što je kardan preko balirke gore. Preko tačera. What the fuck? Gdje da bune kardan. Ne znam zašto to tako funkcioniše. A viš kako podignuti sa balirkom, jesu da je zakači dole da bude ravna, on je ovako podignuti. Klikni F1 i klikni L dok dođeš do 180. F1 i L. 180, evo. Sada ćemo prvo, koju njemu. Koju god hoćeš, koju krenemo. Ej, što smo više. Ali zašto, ne kužim, meni je na onoj rajki kačio kardan. Ma, kači on kardan na drugim stvarima koje se kače dole, ali kad se kače nešto gori, kardan je preko, znači gori, vidiš. Kači on kada je kardan bio ispod da se kače. Razumeš? Jel ima kardana piše above attacher, znači preko attachera, i onda ne kače. Svošta. Koju ćeo prvu onda? Evo je dole što prvi žnjeli. Ajde. E, da je ovako u real life u dvije rajke vidit da idu zajedno, a? E, ima to redak slot, redak. Uuu, zabada mi sebe. Fokus, znaš i kad sam okrenuo ventilator, ja ne verujem. Majke ti. E, majstore, ti nešto ne baliraš tu. Nisam spustio početak, bilo spušteno do sad. Ajde, dođi vam malo ispred mene da slikam dvije sličice. Ček. Kako ti povećaš to? GS... Hud...
veliko visibility. Ej, jebi ga sad. Kako GS? GS veliko set. A GS HUD visibility, šta je to? To je za HUD, da ovo uključiš i isključiš. Čekaj, da slikaš, zaboravio sam. Čekaj, GS. Set, veliko S. E jebe mu mater, GS. Set. Znači malo, malo GS, pa veliko S i klikni tab. Dobro, šta sad? Klikni tab dok ne dobiješ set FOV. Set FOV, set. Nije tako, čekimo, ne šta sam kucao. A, no. Ne, GS, veliko kamera, FOV. FOV set, kamera FOV set. Da. I staviš razmak 30, na primjer. Ovo ti ne radi, prijatelj. Radi, radi. Ma ne radi. Znači GS, veliko kamera, veliko FOV, veliko set, razmak 30. Ma ne radi jebote, camera 30. A, radi. Dobro, ajmo dalje. I kak sad ja stavim na nulu to? Stavio sam na nulu, čekaj, sad mi je sve crno. Koliko? Minus 1? To je kao normala. To je pokud je podešeno u podešavanju. Ajmo dalje. Tomek Gas, pozdrav za Tomeka Gasa. Koliko, prijatelju moj, u ovu balu stane litara, majku ti jebam. Te bacio ja, nisam jedan tek sad. Ja nisam ni jedan još uvijek. Znači, ne zaboravim na to, dobro počeo da piješ ti. Ajde. Poslom se na to moj malo središće. Vidio sam. Gdje danes to nabao. Majke ti. A to baš i nije realno, lajte. Evi ga. Ja mislim ću čak po Slovenije me morao da idem. Dobro, kad ti kažeš idemo, idemo ja. Ja moram jest, moram spremit robu. Dve bale po redu. Pa, mislim da ne. Da. Po meni nije balu izbacili još. Koliko imaš posto? 97. Da kupiš ovo malo da imaš to. Ja taj reći. Evo ga, bala. Jo, a trebalo bi napraviti ono što sam ti pričao, onu tanjuraču. A, pa možeš, napravit ćemo uskoro.
Sve uskoro kolega. Aj se sjećaš ti da smo mi pričali, 22-ka izašla, da bi ti htio igrati ovako male mašine na nekoj mapi dobroj. I evo ga. Pa jesu. I 11 tona bala, majke ti poljubim. Koji kurac? What the fuck, izbacio! Izbacio sam balu i balirka mi je puna. Uti, besplatne bale. Ali ne mogu izbaciti balu! Kače, zakače. Gasi, jeste uči. I opet ne mogu izbaciti balu. Mogu da voziš još. Ne, neće balirat, a balirka puna. Ne, šta ti kažem. Aj, pravi ti. Pa ja, malo više da ću meći. Jel ti puna balirka? What? Neću. Prođe kroz balu, ladno. Jel ti vidiš balu to ovu iza? E, moj partner. Automatic drop postoje. Ne seri. To nisam to vidio pre. Klik ti zlije kad uđeš u balirku, onda hoće automatic drop, znači ne mora staje, ne mora ti je klikće šipsu, ne mora sam, ti voziš u to. A, Z. Gdje ti to piše? Ili Y može od neda koji ti skoro prisiš. Pattern of Y. A meni Z. I ne mora ići šipsu, nego samo voziš i on sam to radi. A mora staneš. Evo, stavio sam na on. Buco! 01, dobrodošao na livestream. Šta, moraš samo stat? Ja počeo da piješ, kad napuniš 100, tamo staneš, on će stati. I šta sad? Evo, izbacio mi opet dve bale, koji kurac. Ja vidim samo jednu, normalno. O, kume moj, umorno, umorno je, kume moj. Ali, ne damo se. Evo, rolo bale mrezit zbog ovog stajanja sam. E, ali ne moraš ni stat! A neće kupit? Pa neće kupio, kolike veze što ti malo ostane. Malo više? Malo! Znaš koliko malo ostane? Oooo, jesi podijelio mod, koji mod? Ja prije nisam znao da ima ovaj jebote. Da automatski stovara bale. Ovo gleda onako bez vezi. Od davnih dana je podijeljen mod na 550 suba. Ajoj majku ti se ovo. Buću, jel primamo igrače? Pita, ne primamo za sad. Ne, s ovim modovima nećemo nikad, verim. Pa to da. Šta si podijelio za 550? Podijelio sam za 19 Siporionku, stotku,
Podijelio sam za 22. Ojebote, nemam nija pojma. 3-4 moda sam podijelio. Koji reći uzo? Odmah pored tebe taj jedan. Da, odmah tu pored... Ne, ne, pored tebe. Znači ti idi sad u desno. Ja ću ići u lijevo. Znam da je dva altova moda sam podijelio i jedan sam podijelio, jebote, je li to bio zmaj stotka, ja mislim. Ne zmaj, o, sip, odion sto. A si mu stavio svirenu, jebem. Di se može skinut, imaš u opisu live streama FPSMT Balkan stranicu i tamo možeš naći. O majku ti jebem. E, kad dođeš gore, idi srednji red. Dobro. Ja idem ovaj skroz, skroz desno. Skroz to. A nema nešto puno bala tu. Taman, ovo zbaliramo i to je to. Pazi pri kraju, vidi da će ti imaš dovoljno slama, ako nemaš manju veličinu bala na 150-120. Ma bit će. Da, dobro ima još ali mislim ono pri zadnji red kad budeš. Da da stanu, što manje da stanu. Biće, biće, ovi smo ima dole. Ima ovo što je ostalo i to je to. Ja ću vidim bacim još neke vodove, ovu tolovu neki palirke, nešto vidjet ću. Znaš šta, ujebem ti lebac. Znaš šta mi je šteta? Znaš koje sranje? Joj prijatelju, ja 120 ovoga baliram. 120 litara. Je migam. A nema veze, sad ću izbalira do kraja 120. Vidim da je jedna bala veća, druga bala manja. Što sam ti htio reći? Šteta što nema klas, kvadrant, balirke. Da to ti napraviš, ajoj. Ma mora biti Facebook stranica u opisu live-a. Kako je, nema. Evo ti Facebook. Javi se meni na Facebook i ja ću ti poslat linkove. Mi se spava, je. Boga mi znam kak ti je. Ko će sad ide do sat vremena? Trčka rao krug i kem ti. Ovo neće biti dobro, gledaj, jedna bala velika, druga bala mala, jedna bala velika, ova mala. Neće u trogu radi svoj. Evo, ja sam pobalirao sve, ja idem dole prema tebi i idemo gore na farmu. Ajde.
50%, jel ne? Pojačaj zvuk farminga, to ćemo od idućeg live-a. A tu si. Jel idemo? Parkiram ovaj moto. Što bježi? A, otvorio si vrata, pa mogu i ja vrata otvoriti. Čekaj, op, tu op. Filacije, za sirotinju. Opa. E! Čuješ? Sam malo da nešto vidim. Ja, držimo 3,5, uradim što ću. Moraš zamijeniti animaciju otvaranja vrata. Pa jebem te! Sigurno kad otvaraš lijeva vrata ne vučeš napred, nego vučeš od sebe. Moguće. Kvakicu. Aj stavite da bude na nekoj stranici, pa ti kažem. FSMT Balkan, kucaj, naćeš tamo. Luksak, dobra rajka, naravno da je dobra kad ju MX radio. Ujebem ti kapiju. Nisam pre kupili prednju hidroliku, da nemaj rajke. Marković, pozdrav za tebe. Ovo će biti prezentacija moda, kojeg moda? Rakunica. A možda, ali to neću danas raditi sigurno. To ako bude, to će bude kad izađe na mod kamer. To da. Otkud nama para volko? A krenuli smo sa milion. Jel kasnim? Nijaz, Cekić, kasniš prijatelju 2 sata. Evo, 2 sata i 20 minuta kasniš. Evo, pare smo krenuli sa milionom. Majke ti drage. Da. Tamo da kupujem se mašine, ono još silo kombajn, plugove, ono i možeš po neki traktor i odaš pare. I onda šforc. Onda će prodajno. Jel će 100% izaći na mod hub, da. Najvjerojatnije da hoću. Ako prihvatite, da. Trebaš koliko sima da radim na njoj sad, da bi dešali? Moraš treba dole na mostu napraviti. Spojiti, šta još moraš? Interijer si rekao promijeniti, to je to. To ne vjerujem da ću da radim. Za interijer da ću da mijenjam. Moram samo promijenim ovaj, što se zove. A ne sad da obrišem, to je to. S kamera ED20. Ali ovako ona... A jebem ti majku. Daj, zaš mi sad neće? Evo ga. Kako je ovaj... Zašto ti nekad hoće rajt jebenice, nekad neće? To ima problem gdje stojim, koji kurac? A, Max? Max? Jebi ga, mutirao sam se. Slušaj, probaj uđi zadnji traktora. Evo, jesam, ne radi. Ali dobro, uspio sam. Ne znam, nemam toliki problema. Znači iz kabine mi radi s... Evo ne, oči iz kabine.
Ja idem stavit. Gdje će parkiramo, šta ćemo kuće? Ma šta će mi nijaz drugi traktor, o čem ti pričaš? Evo ja ću tu parkirat iza pod šupu i to je to. Otvore prostor, ne ođu neke zmije. Neke zmije, a dobro, to da ne zahrđa. To je to! Palio ti se traktor. Evo ga, to je to. Ništa ljudi. Hvala svima koji su bili na live-u, vama 45 na lajkovima, 14 koji gledaju na YouTube-u, 4 na trovu. Mi se vidimo u petak, vjerojatno u sljedećem live streamu. Do tad, veliki pozdrav i čao!